za tako sede baba Sere. To. Pa, meni je tako delovalo, to je to. Pa eto, Ivana, mislim, šta da kažem, ništa, samo dokaz da nisam snagla da mi je žena dva puta bez razloga to dobacila, što sam ja prečutala, na što ona prije samo imala komentar da imala 10 dinara, dala bi mi to govore o njoj, ne o meni, i taj komentar baba Sere, tih 10 dinara da bi mi dala da je imala. Pa evo, ja bih da se nadovežem šta govori od mene, o meni, ko sam ja, od gutalice do baba Sere, a ona je za mene izrekla da hoćemo da idemo redom. Sve ono što je o Zvezdan, ja ću da kažem šta si ti rekla, šta je Zvezdan za mene rekao, nemoj da brineš, sve znam na pamet. Šta si ti i oni svi ovde o meni pričali? Samo više svađu nećete dobiti preko Zvezdana, ćete biti žuča, ali preko Anđele nikad. Ja se, Mila, ne svađam s tobom, ja samo pričam. Znači, dakle, ovako, Anđelu Đurčić za Anu rekla da je... Neću ovako da idemo redom. Šizofreničarka na papiru, da sam tukla decu kaišem, da sam varala muža. Mićo, molim te, Mićo. Slušamo te, Ana. Pa uputila mi je uvreda, naravno opravdavajući sebe svaki put kako je to njoj rekao Zvezdan, a zapravo ti to misliš, pa si ti tu opet licemerna, jesi iskoristila ono što Zvezdan priča da bi bila ovaj, da bi mi objasnila ko sam i šta sam. Tako da, baba Sera je po meni ovaj, ništa naspram toga šta je ona sve ovde za mene rekla. I neka ispadne, eto, po njoj ona misli da je to velika uvreda. Ja mislim da sam ja i tekako ćutala za neke stvari. Ovo je bilo u prolazu, shvatila je lično, verovatno si se pronašla da si baba Sera, što da ti kažem. Pa ja mislim da ti je gledalac objasnio upravo sad sa ovim pitanjem, da ja ništa nisam slagala, kao što inače i ne lažem. Ovaj, zato je pitanje stiglo. Ovaj, e, Majo, slađo, ja sam... kad sam vam rekla za baba Seru? Odmah, kad sam došla i rekla šta sam uradila. Zorica, sam ti rekla. Opravdavajuće, jako. Tako da nemoj da misliš da sam ja to uradila, da niko ne zna. Ja sam ti svesno rekla da si baba Sera, shvati to, svesno. Hvala. Tako. Tako da što se toga tiče, ona je meni davala nadimke na osnovu fizičkog izgleda, na osnovu onoga što ona gledala od mene sa Zvezdom, na osnovu toga što vidi kako funkcioniše moja veza sa Zvezdom, pa mi njena drugarica u prolazu dobaci da sam kućna pomoćnica i slične stvari vezana opet za Zvezdom, ali se ne odnosi kao na Zvezdom. Koja drugarica? A ja sam sve Koja slađa. Koja moja drugarica? Slađa. Ovaj, tako da... Kako to veze ima sa mnom? Pa jer... ja sam joj rekla da ti kaže da si kućna pomoćnica. Hvala. Tako da, ja sam samo izrekla da, jeste moje mišljenje, sve ono što sam rekla, što je Zvezdan pričao za nju i ponovila je to i to jeste moje mišljenje, ali sam povukla i nikad u životu više neću... ja ne znam kako to, Ivana, tako se izrekne, kao ti si ovo, ti si šizofreničarka, ti si ovakva, ti si onakva, i onda se dođe ovde na pitanje novinara, dođe se ovde za crni sto i kažete, ja sam to povukla, izvini, puj pike ne važi. I promućka je pa prospi, pa čekaj, ja sam živo biće kome ste vi to sve upućivali ovde dva meseca. To, a da je to moje mišljenje i dalje, ja stojim pri tome, ali da više neću to ponavljati nikad, ne, vi ste, vi ste sada fini, vi ste sad niste u ofanzivi, nego ste u defanzivi. Ne znam ja Boga. Vi sada stojite i nećete sa Anom da se ne konfrontirate. Ne zanima mene, Ana, nećete samo Zvezdan da i Ana mogu da se raspravljaju. I sada je to sve kao mi smo fini, a ovo što je bilo, izvini. E, pa ja izvini ne primam, stvarno ga ne primam. Ja nisam ovde došla da se sprdam sa svojim životom, došla sam silom prilika jer sam ovog čoveka volala najviše na svetu, jer me izdo, jer me prodo. I ovo nije sprdnja, ovo je moj život ovde i ne dam vam svima ovde da se s tim sprdate. Svi vi ovde čakno dozećima. Nego samo ovo što si rekla da su oni fini, pa sad ti kad oćeš namerno. Ma šta god da sam rekla, imam pravo njemu da kažem šta hoću. Niste vi spavali sa mnom u krevetu i moja govna jeli. Nego sam ih jela sama ja. On ima pravo da kaže njoj, a Anđela ne sme da joj kaže jednu reč. Ona a to što najmanje. Mi ona govori, sve što mi govori je on kriv. Ajde, skaču, mili muži žena, neću to što znači. Nije lepo i bezobrazno je da Anđela vređa Anu. A Ana je ljuta na nju, ima pravo da kaže. Evo sada ponavlja, prema tome, nikad se i ne kaje. Nikad se i ne kaje, nije se ni pokajala što je nekada bila. A samo da kaže, kad mi je jasno, kad je nekad kod Anđela sam do... Kad mi je jasno, kako je neka zvonca Mačić malo pre upušio oni rečenicu, evo dođe vrijeme da se brani Marija Kulić, rekla mi.
Mićo, nikog ja ne branim. Ja sam realna, ja se trudim da realno komentarišem. A što to nisi rekao? Uopšte ja ga ne branim. A što to nisi govorio kada je bio u Zvezdana? A što to nisi govorio kada je bio u Zvezdana? Kada je bila u Zvezdana i Anđelu? Što tad nisi pričao? I kad je ona bila kriva? To je rečeno kao sprljanje s tobom. Visi valjde li dohaka od nas? Ma mene ne interesuje Zorica šta priča. Šta me briga šta priča Zorica? Ti mi pene sprnje, samo da znaš kako. Mi sam kada! Ajde, onako! Žao mi se da treba da kažem tako govorim. Žao mi se da treba da kažem tako govorim. Zveći temu s Anđelom, ne više da se da ti mi je hvala! Zvezdan, izvoli, dodaj. Dobro. Okej. Mene ne interesuje. Mićo, ali možemo da čujemo Zvezdana? Pa ne, ali pričaš 5 minuta, da. Sad ubacujemo Zoricu. Izvoli, Zvezdane. Ja bih samo teo da kažem da ja uopšte nisam fin, niti ću biti nikad fin što se tiče... Da, ja ću dalje imati, kako se zove, i rasprave i svađe sa njom. Ali apsolutno neću, kako se zove, ni sekund želiti da je opsujem. To je moja stvar. A naravno sad, ako ja sam sad spuštam loptu, ja to uopšte ne gledam kao spuštanje loptu, nego da se ponašam normalno. Da. Prema njoj. Ali da ću imati moje mišljenje, da ću rasprave, apsolutno. To sad, naravno, da sam, ja to kao ne možete da izbjenete, da iznesete svoje mišljenje. Sve ono što su rečene te stvari, to negde stoji, to boli mene, boli nju i uopšte neću da se pravim fin, a ne moram da budem bagra. Naravno, samo da ne prelaziš neku granicu, to je poenta. I bar u ovim normalnim stvarima ja se trebam da skočim i da pričam nešto, ne znam šta. Neću to da radim više, a da ću imati svoje mišljenje, imat ću ga normalno i svađaću se dok vidim, ako vidim da se upalim i ako vidim da mi je nešto loše, izaći ću. Uvatit ću vazduh, vratit ću svako treba, tražit ću da me izvedu. Naravno. Hvala, Zvezdane. Anđelo, izvoli, htjela si da dodaš. Da, htjela sam samo da dodam da, kao što sam rekla prije 10 dana, da apsolutno me ne zanima žena, da neću ulaziti s ovom raspravu. Ona sada pokušava da uđe u raspravu, samo tim što mi dobacuje. Evo, večeras ponovo kažem, dolaze pitanje zašto mi dobacuje, na osnovu toga što je dobacila baba Sera. Preko mene više Ana Ćurčić neće dobiti apsolutno ni jednu raspravu. Može sa Zvezdanom s raspravom, sa cijelom kućom, sa Anđelom, ne. To sam rekla tada i ostajem pri tome. Kada moram Ivana da ti odgovorim, tebi ili Darku, isključivo ću govoriti kao sada. Isključivo tebe i gledam i obraćam ti se, za mene ona ne postoji. Ponovo kaže, moje mišljenje jeste, povukla sam u smislu izvinjenja, jer nije lijepo pominjati, bez obzira što je to Zvezda rekao, nije moje da ja to komentarišem, ili pecinu, ili necinu, ili bilo čije, to je isključivo njihovo. Da li je to moje mišljenje? Jeste, ali se više ne miješam u to. Rasprava moja lična sa mnom više neće postojati zbog moje odluke i mog stava da mene ta žena u životu ne zanima, niti je trebala ikada da me zanima. Samo se tako desila ta situacija i to je to. Samo se tako desila ta situacija. Naravno da podržavam, jako mi je drago. Moguće da ja ovo slušam, čovječ. A šta ti je tu čudno, Ana? Ne, meni zaista ovo nije normalno do nekada. Ti ona ustaje ovde i meni drži slovo u roze sa kovu, stavila se ovde sa kosicom i ona meni priča. Balavića jedna balava. Čemu stalno komentarišanje mog fizičkog izgleda? Kao ne zanima mene, znaš, eto, samo desila se ta situacija. Pa ćeš da ti objasnim šta je to samo. Mene ovo ne zanima. A da, izvini, okej. Pa zanimat ćete, veruj mi, do kraja realitija i te kako ćemo da pričamo. Nećete uspjeti ovo što ste sa Zvezdanom uspjeli. Pokazat ćeš ono što mentor tvoj tebi radi i tebi i njemu. Mićo, ma neka radi što hoće. Ja ne znam. Anu i Anđelu, ali prelazi svaku meru to da ti pričaš, ja ne čujem njih dve. Ma, ti reci svoje mišljenje, ali ja valjda moram njih da čujem. Čekaj, imaš reč sledeću. Ako podigne ton, ti slobodno reci, Anđela, sedi. Za kad krene da ima histeriju, ti odmah, znači, sa secije. Nemoj da brineš ništa, pošto... Meni odgovor. Ali ja to ne dozvoljavam, čomi, ti znaš me. Pa Miša, nije ona ni mala, nije niko mala. Ti bre normalan čovjek. Šta bre meni bre odgovara? Kako da ne? Zato što prelazaš u stop. Šta meni odgovara? Ona se jebe sa mojim mužem, budalo na zanče. Pa pitaj muža ne mene. Šta tebe boli duha koga ću da pitam bre? Ona se jebe s mužem, ne samo pitaj muža. Ti ćeš meni da pričaš. Pa ona je i on su to meni uradili. On i ona. Nemoj da pričaš. A ja nisam bila napolju i gledala to. Ali čuči, čutavali ste kako ovo. Srav te pre bilo previše. Dosta sam ja tebi čutala ovde 3 meseca. Napada nas, donji dom, napada nju.
Od mene Roša ne moš, ja nisam eto, ovdje Roša. Može mi se, eto, može mi se da napada. Evo se napada. Ma ne ti će da mi, evo što da mi ti kažeš. Evo ko se blatio. Pa, ja ću da napada evo koga hoću. Evo ko se blatio. Ajde, bre, Mićo, bre. Oni se brane od mene. Ja se ih je blatio, nisam. Zajebi se sve vaše žvake. Meni ta babu za žvaka ne povijem, sam to da znaš. Hvala ti, Mićo. Anđela, jesi završila rečenicu, ja više ne znam ni gde si stala. Ne znam, ti si me tamo krenula nešto pitati. Ali bih samo da dodam, pošto se nisam dovezala na prvo pitanje zašto sam trebala, nego sam ubacila već ovo za babaseru. Naravno da mi je drago, ja sam njemu stalno govorila da spusti loptu sa njom. U smislu, razgovarajte, ali normalno samo da razgovara, situacije tako koje su bile, gdje sam ja rekla prvu noć za njega, kad je ono bilo posljednje u petak, katastrofa, odvratne postupke imao prema njoj. Mislim, ono, opet laž, bilo ne mogu da čutim. Ne moraš da čutiš, znači, ne moraš. Bilo je ovako, svaki put kad se ovo... E, pa nije au, nego mi je više muka, Ivana. Ne, želim, ne bilo želim, je ovako, lomim u noge pa ih previjam. Da sam manipulator, da sam licemerna, da sam uništila ovog čoveka, da sam sve ovo što je on radio ja krivac, da ga ja dovodim do ludila. Šta je ovdje sad izgovorila ona, da, sam, da je ona samo... Šta je rekla? Mm-hmm. Ja sam sasječena, Ivana, nisam završila svoju misao. Ona rekla da podržava to što je on doneo odluku da priča. Da, i rekla je kako eto, to je bilo što je... Ona je uvek bila za to da mi popričamo. Ivana, kad mi daš riječ, što ali je on, sve ono što se događalo je kriva Ana i ja sam ovdje bila najgora, pogotovo iz njenih usta. Naravno, Anđelo, izvoli slobodno. Samo da kažem da je sve moje mišljenje da ga je dovodilo do toga, ali mi je drago što je Zvezda spustio loptu prvi, a ona sa njim, a mene pokušava da pecka, ali nikada neće uspjeti u tome. Hvala. Jer sama je prije rekla da će do kraja realitija da se potrudi da uspije, nikada neće uspjeti. Kad bi ti znala koliko sam ja iskrena, ne tako iskalkulisana ko ti, da razmišljam u celoj situaciji da li sam ja rekla babasera da bi mi stiglo pitanje. Evo da se prekrstim levo mi desno. A što misliš da je iskalkulisana? Zato što je devojka iskalkulisana, tek je on ušao u taj mod. Oboje. Zamisli ti u celoj ovoj situaciji. Ti si sela i razmislila kako sam ja tebi svesno rekla da si ti babasera, da bi ti, Ivana, došla i meni postavila pitanje. Ivana, da li ti misliš da ja o tome u svom Ivana, mozgu razmišljam? O pitanjima, ja kad ću pitanja novinara, pitanja gledalaca, se tresem da vidim šta će da bude. A pošto nemam pravo glasa 3 mjeseca, pa je on sad spustio loptu, sada sam ja, više mi je pukao film, već 3 dana pričam sa Zoricom, veruj mi da mi je pukao film od svega. Sada su svi u fazonu, a evo je ustala Ana da napada Anđelu. Ne, Ana je ustala da konačno kaže šta misli i osjeća. I to je to. A vi mislite šta hoćete o Ani. Imaš svo pravo da kažeš da kažeš šta misliš Bogu, kao i svi. Pa imam. Kao apsolutno i svi. Izvoli, Miljane. Pa, Zvezdu mu svaka čast što je odlučio to i treba i to je bilo vrijeme i to je ono nešto smo mi pričali kad god bi izašli da mu ne treba ta priča, ali mi nije jasno sada kao u suštini Ana ne smije sad da ustane i da kaže ništa, ništa zato što neće napadat. Kao čuti, neće te dirat, sedi tu i čuti. Tako. Pa se ona da priča, ljudi, ne veze što oni neće da napadaju. Ona odgovara na pitanje. Da tebi. Šta je problem? Ona žena smije. Ona mora da ima svoj revo koji ima. Šta je vređa? Šta je vređa? Ona mora da ima revo. Šta je vređa? Ona ima pravo da ima revo svoj. Samo je Zorica pravi igrač, vi ste svi rezerve. Nema potrebe da se vređamo na rezerve. Onda možda tebe kažemo da si ti Miyagi, da si ti trener. Šta si ti njima trener? Šta ti govoriš? Pa čega se ovo to? Pa pričamo lepo, vidi bez uvreda, Mićo. Ona ne sme. Ona zato... Evo, okej. Ja kad sam bio mali nisam znao. Ti si delegat, nego sam degelat. Pa ti si žena, se umiješ sam dobne. Šta si radio? Umiješ sam se dobne, kraj. Usti pričam. Ti si delegat koji nam što ide ovdje, ali pričam realnu priču. Jebo dječku svaka čast što je to uradio. Mić, ja tebe ne prekidam. Evo ti kaži pa ću ja reći. Ti se kako mene proznaš, ti se kako sve na mene guraš, neće moći. Nema, veruj mi, ne guram ništa tebe. Evo ja samo kažem, tvoje mišljenje. Da li misliš da ova žena treba da sedi, Pecu, molim te, da ova žena treba da sedi i da čuti kao wow, neće me dirati, super. Ko je krivo ove žene? Šta ko je krivo? Pričamo. Njeno, iznosi do stave. Ona ima pravo da iznosi stanove. Pitan se ko je krivo žene. Šta ko je krivo žene? Šta tebe briga ko je krivo? Poznao pitanju. Imaš odgođena. Ima neko sve ovo drugo. Zvezda i Anđela. Ne, Zvezda samo. Rekli su na početku 50-50. Miljane, hvala tebi, hvala mi će da čujemo Zvezdana. Ajde, ajde. Ja, izvinu što sam te prekinula, ali ovdje uvek u pogrešnom smeru da pričamo
o drugim ljudima. Znači, samo ovo, znači, apsolutno, ona je u obavezi i treba da izvrši mišljenje. Bez obzira što je Zvezdan sad spustio loptu, to je potpuno ono. Šta ona sad ne smije da kaže? Treba da sedi kao, jao, čuti samo kad me ne diraju. Evo i Mića se ne javlja, svi me sad diraju. Ja sam uspjela. Sme da se buni, a njemu svaka čast što je ispustio, to treba naravno, da se... Naravno, i ispoštovaće, naravno, Zvezdan svaki njen odgovor kao što će ona njegov i tako će biti do kraja. Ali ću verovatno najviše zbog svih vas ostalih doći u, to, u taj mod da budem takav. A ne zato što ću sa njom pričati. Zato, ako baš toliko želite, pomozite mi i vi svi. Da ne krene... Svima. Svima. Evo, ovo, evo, mene već sad ovo nervira. I to tako ide ja sam i ide rekao sve. Da turiraju još ne, ali evo ti nastavljaš sad on nastavlja. Ja te Marija prekinula. Ti si prekinuo Mariju. Ti si prekinuo Mariju. Ti si prekinuo Mariju. Ti si prekinuo Mariju. Ti a glumi nemo lažno prijatelja. Da. I napada nas kroz klasi se... Ja mislim, da, ja mislim da Zvezdanu najviše smeta što drugi ljudi pričaju kada on treba. Ma šta te boli kurat? A šta te boli kurat? To mu smeta. Jel sam? Da. Dobro, hvala. A šta se ruga? Šta te lepo kaže? Pa meni kao... Šta, nismo da stvarno takav? Kako se ruga? Stalo ovdje ljudi, zemlja se bavi se svim svojom pričom. A ko šta da se bavim ja? Mićo, Mićo, Miljane! Jel ovo ovdje? Mićo, Mićo, šta ti je? I kad obaciš je turaža. Ali ovo je nepodnošljivo. Mićo, ti si na svaku ustao. I sad ja trebam da pričam nešto s njom, ja sam već sa sestri. Ljudi, ja mislim da vi koji želite da mu pomognete najviše štete nanosite, ali okej. Izvoli, Zvezdane. Ako možeš, molim te ti da odgovoriš na pitanje što ne, koje je vezano za tebe. Ne, pitanje je bilo kad je ona rekla, kako se zove, da je ona, da sam ja u tom modu. Samo sam to te odustavio da pitam u kom sam modu, jer ne znam šta je htjela da kaže sa tim. Reality je. Ana, u modu reality. U modu reality. Okay. Dobro. Hvala, idemo.